COVID ambulante koje rade pod patronatom domova zdravlja i masovna imunizacija stanovništva bile su teme današnjeg sastanka direktora domova zdravlja Raškog i Rasinskog okruga sa državnim sekretarom Ministarstva zdravlja. Poseta državnog sekretara Ministarstva zdravlja, docenta Aleksandra Stefovskog, znači na temu obilaska kada je reč o našem domu zdravlja, druge faze rekonstrukcije doma zdravlja i vakcinacije. Tako da smo, sastanak je počeo u 10 sati, vrlo konstruktivan, znači sa pitanjima svih direktora na koje je docent imao uvek u svakom trenutku odgovor, dao nam i praktične savete, instrukcije i evo upravo sada išli da obiđemo i naša jedan od punktova kada je reč o Vrnjačkoj banji. I u ovom trenutku je veliki odziv za vakcinu, što je na zadovoljstvo svih nas. Do ovog trenutka, odnosno sa presekom do 10 časova, 400 naših sugrađana opštine Vrnjačka Banja je vakcinisano kineskom vakcinom. Osim što je obišao radove na drugoj fazi rekonstrukcije Vrnjačkog doma zdravlja, dr. Aleksandar Stefovski posetio je i oba punkta na kojima se u Vrnjačkoj banji vrši vakcinacija. Svi protokoli su ispoštovani, rekao je on i dodao. Moram da naglasim da sam jako zadovoljan brojem vakcinisanih ljudi na dnevnom nivou, angažovanošću svih zaposlenih i jednu poruku koju bih želeo da pošaljem našim građanima, bez obzira na ovu vakcinaciju, na ovo da se i dalje pridržavaju preporučenih mera, jer to je način da što pre izađemo iz ove epidemije. Uz ovo, ja sam obišao i radove na drugoj fazi rekonstrukcije doma zdravlja u cilju pružanja što efikasnije, brže i komfornije zdravstvene zaštite vašim sugrađanima. Bitno je da će oni na nivou primarne zdravstvene zaštite u ovoj ustanovi Domu zdravlja u Vrnjačkoj banji moći da dobiju sve usluge od pregleda, od preventivnih pregleda, od procesa dijagnostike i da će u viši nivo zdravstvene ustanove morati da odu samo onda ukoliko je potrebna neka dalja intervencija ili neki viši stepen dijagnostike koji zahteva sekundarnu ili tercijarnu zdravstvenu zaštitu. Prema rečima doktora Aleksandra Stefovskog, državnog sekretara Ministarstva zdravlja, u narednih 10 dana u domove zdravlja stići će ruski Sputnik V i Pfizerova vakcina.